Poštovani gledalci, dobrodošli na još jedno druženje u emisiju Studio Plus. Moj današnji gost je gradski većnik za poljoprivredu i ekonomiju Aleksandar Janjić. Dobrodošli. Ne, bolje da se nešao. Gospodinu Janjiću, prošlo je nešto više od oko pola godine kako ste preuzeli resor koji je zapostavljen prethodnih godina i to u većem obimu. Možete li da nam kažete šta je uređeno do sada na tom osnovu i pre svega ajde da pričamo o budžetu. Kako stojimo sada sa budžetom? U periodu, znači, unazad 6 do 7 meseci, ja sam u stvari više puta isticao aktuelne probleme u našoj poljoprivredi, naročito u našem kraju, i neke poteze koje ćemo mi povući da takvo stanje menjamo. U tom smislu je najavljena pre svega mera povećanja obima subvencije, odnosno iznosa koji je se opredeljivao i opredeljuje se za poljoprivredu, tako da smo to obećanje ili tu našu nameru i ostvarili u ovoj godini, tako što smo budžet povećali na 35 miliona dinara. Sa koliko, ako možemo da uporedimo? Prošle godine je bio 28.500, prethodne godine 24 i tako unazad nekoliko godina je, znači to je progresivno, s tim što ja moram da kažem da to nije ni blizu dovoljan iznos sredstava za neki ozbiljan napredak i unapređenje naše poljoprivrede. A koliko je potrebno, recimo? Pa to je diskutabilno pitanje, hoću da kažem da s jedne strane je taj iznos mali, gledano probleme i neku suštinu cele te priče, a s druge strane se dešava da i taj mali iznos ne možemo na adekvatan način da plasiramo i podelimo ljudima u vidu neke podrške, jer jednostavno ni oni trenutno nisu pripremljeni za neke veće iznose, jednostavno neka dugogodišnja ta apatija, da kažem, i neki trend pada i nerazvijenosti ovog sektora je uticao da i ljudi malo utihnu, da nisu hrabri, da nemaju izvestan plasman svojih proizvoda i ne odlučuju se tek tako lako da ulaze u neke investicije, bez obzira što i mi pomognemo i što država nudi pomoć u tom smislu. Dakle, mi smo taj iznos uvećali, bez obzira na sve finansijske probleme koje kao grad imamo. I na šta se odnosi taj budžet, na šta ide, koje su to stavke? Dakle, stavke su, da kažem, ja sam se trudio i komisija koja radi ovu temu, da obuhvatimo sve, da kažem, resore u poljoprivredi, s tim što su neki istaknuti kao prioriteti, pa su tu veće cifre. Ja ću otprilike navesti ono što je bitno da se zna. Znači, i ove godine, kao i ostali godina, pčelari će dobiti svoj uvećan iznos, ovog puta bit će 2 miliona i njih želim da istaknem kao jedan dobar primer, jer oni funkcionišu kroz tri udruženja na teritoriji grada Vranja, vrlo dobro poznaju svoj posao, samo inicijativno organizuju edukacije za svoje članove, stalno dolaze kod mene sa predlozima, zahtevima, nekim traženjima konkretnim koje imaju smisao i koje mogu da doprinesu za poboljšanje kvaliteta ili uvećanje volumena njihove proizvodnje, tako da za njih svaka pohvala, za sva tri udruženja, svi su jednaki, nisu po broju članstva, ali su jednaki po ovome što pričam. A da li je to grana na kojoj, recimo, Vranje može da se osloni u budućnosti? Pčelarstvo je izuzetno bitna proizvodnja za sve i usko vezana za voćarstvo, tako da moje mišljenje, ne samo moje i stručne javnosti, je da pčelarstvo stalno trebamo da, i u ostalom to može da bude veoma dobar biznis i način zapošljavanja za mnoge naše mlade ljude. To ističem kao nešto što bi trebali i drugi proizvođači, voćari i stočari da uzmu kao primer i da možda uz neku moju asistenciju i neke stručne javnosti i nekih drugih stručnih firmi pokušamo da organizujemo i udruženja voćara ili udruženje proizvođača maline ili sitnog voća ili sve jedno, kako god, dobro je da svi budu organizovani u neka udruženja ili
često se pominju zadruge, nebitno, jer iz toga proizilaze razni benefiti i njihovi interesi mogu biti zadovoljeni na bolji i efikasniji način. Osim pčelara, izdvajamo novac za nabavku, za podršku u nabavci sadnog materijala, znači mislimo na voće, za sisteme za navodnjavanje gde možemo uzeti u obzir iskope bunara, raznih bušotina, nabavku sistema creva, cevi za sistem kap i tako dalje. Naravno i plastenici su došli kao jedna od opcija u iznosu od 2 miliona i za stočarstvo 3,5 miliona za nabavku koza, ovaca, krava i tako dalje. Ono što je još bitno naglasiti je protivgradna zaštita, odnosno mi ćemo u saradnji sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, oni kao vlasnici tog resursa i gazde nad tim svim objektima, uz našu podršku neku probati ono što smo i ranije obećali, da taj sistem profunkcioniše na jedan mnogo bolji i efikasniji način nego što je bilo u zadnje vreme. 3 miliona smo odvojili za atarske puteve, s tim što je tu bitno naglasiti da i država sufinansira ove akcije, tako da to je u stvari 6 miliona dinara, njih ćemo iskoristiti za neke kritične, neuralgične tačke koje imamo na terenu, za sređivanje nekih, da kažem, urgentnih stanja. Ili imate možda već u vidu koje su... Pa ima, izgradnja autoputa je na par mesta u nekim selima napravila neke, da kažem, situacije koje zahtevaju neke neozbiljne, ali neke zahvate u delu odvoda vode i tako dalje, tako da ćemo to uzeti u obzir. I selo Zlatokop, Kupinici, tamo imamo dve situacije koje su vrlo ozbiljne, znači te kritične tačke ćemo pre svega kao prioritete rešavati s tim novcem, a za neke redovne akcije ćemo malo da sačekamo. U sklopu ovoga bih naglasio da je sada u stvari program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike već urađen i on će biti uskoro u Ministarstvu poljoprivrede na saglasnost, nakon čega će proći našu skupštinsku proceduru i bit će usvojen i s tim u vezi će se steći uslovi da, nadam se, tokom marta mjeseca, u stvari početkom možda i 1. marta, raspišemo taj konkurs gde će biti istaknuti sve ovo što pričamo i bit će istaknuti svi potrebni uslovi koje naši proizvođači gazdinstva treba da ispune da bi mogli da apliciraju da dobiju ova sredstva. Ja ih ovom prilikom pozivam da se za to pripreme, da pripreme potrebnu dokumentaciju, oni uglavnom znaju šta je to. Najbitnije od svega je da su registrovano poljoprivredno gazdinstvo, da obnove sada registraciju tokom proleća i da dođu i da možda i razgovaramo zajedno, da vidimo šta je to najbolje za njih i šta trebamo, šta oni sami, ako ne mogu sami da se odluče, treba da apliciraju i da traže. To je to za ovo. Samo bih napomenuo još jednu stvar, znači komisija koja radi na izradi i sprovođenju procedure oko svega ovoga, između ostalog ima zadatak i zadužena je da kontroliše i korisnike mera koji su do sada dobili podsticaje. Znači, mi ćemo ove godine, odnosno već od naredne nedelje, krenuti redom u obilazak korisnika po našim selima. Cilj ovoga je pre svega da probamo da na neki način izmerimo efekte onoga što smo do sada radili u nekih, recimo, 4 zadnjih godina, da bi te rezultate koristili za neke dalje planove. A istom prilikom želimo i da malo proverimo da li naši korisnici podsticaja se domaćinski ophode prema resursima koje smo mi, da kažem, pomogli da oni kupe, tako da bi malo disciplinovali celu ovu priču i to će biti, da kažem, stalna praksa u buduće, stalno ćemo obilaziti naše korisnike i na neki način ih kontrolisati, na drugi način da merimo efekte podsticaja i otprilike to je
što se tiče budžeta za ovu godinu. Ajde, malo da uprostimo, dakle, neće biti praksa uspostavljena kao što je bila do sada, da je dovoljno samo pokazati račun za neku uslugu i da se to podvede kao iskorišćene investicije, jel da? Pa možda formalno kroz papirologiju da, ali iza svega će uslediti poseta konkretnog korisnika, da kažemo kontrola, ajde, možda to je pregruba reč, ali neka vrsta monitoringa nad svim tim akcijama koje mi radimo, mi moramo da vidimo koji su efekti i da li se to sve radi kao što je i dogovore. Ili preuzeto kroz obaveze precizirane ugovorom koji potpisujemo tom prilikom. Ok, ali oko 4.500 poljoprivrednih proizvođača na teritoriji grada Vranja muku muči sa proizvodnjom i plasiranjem robe. Vi dva puta nedeljno obilazite njih i šta je to što ste zaključili iz razgovora sa njim? Dakle, glavni problem kod nas je 4.500 gazdinstava. Više imamo poljoprivrednih proizvođača. Nemaju zagarantovano ni otkup, ni cenu, ni, znači nemaju nikakvu izvesnost. I to traje dovoljno dugo da su oni izgubili veru i da se teško odlučuju da krenu u neku proizvodnju ozbiljniju i tako. Znači, nama će taj problem biti rešen ako se neko od većih kompanija odluči i dođe kod nas da sagradi hladnjaču ili možda mlekaru ili neki drugi vid prerade. To će značajno da promeni klimu i značajno će uneti jedan optimizam i biti jedan motiv svim, naročito mladim ljudima, da se lakše odluče da rade neki od tih poslova. S tim u vezi bih želeo da istaknem i novi zakon o poljoprivrednom zemljištu, obzirom da mi na našoj teritoriji imamo dosta državnog zemljišta. Država je i Ministarstvo poljoprivrede krajem prošle godine promenila zakon u jednom delu, gde je moguće da zainteresovane firme uđu u dugo u zakup na duži niz godina, odnosno do 30 godina. To nije samo, znači, čist zakup, uslov je da te kompanije koje apliciraju za zakup poljoprivrednog zemljišta podnesu adekvatan biznis plan gde bi pored zakupa bila predviđena i izgradnja adekvatnih prerađivačkih kapaciteta, recimo u delu voćarstva. Što znači da bi to za sobom povuklo, znači, i neku kooperaciju, ljudi bi se lakše, opet ponavljam, odlučili da dižu višegodišnje zasade, jer bi to bio nivo izvesnosti za plasman njihove robe bi se povećao na 100%, da kažem, ako bi ušli u kooperaciju sa tim nekim kompanijama eventualno koje bi došle. Mi smo u tom smislu već i dobili dva pisma o namerama od dve ozbiljne kompanije koje imaju, da kažem, nameru da ovde nešto rade u tom pogledu, tako da je to dobar znak da interesovanje postoji i da je moguće da mi ubrzo imamo neku kompaniju koja će svojim prisustvom i radom na našoj teritoriji promeniti ili inicirati mnoge promene koje bi ljudi, proizvođači naši, prihvatili i krenuli u neku ozbiljniju proizvodnju. To je što se tiče kompanija koje jesu neka vrsta investitora, ali šta je sa onim glavnim investitorima? Je li ima nekih naznaka o njihovom dolasku? Vi ste najavili da će jedan biti u industrijskoj zoni i ući će u sistem. Pa to je ovo što sam pomenuo, ta dva pisma. Ja, možemo da kažemo o kome? Ne. Još uvijek ne. Ne. Ali se radi... Nije, ja ne, mislim, ja nemam problem da kažem, ali su ljudi jednostavno i zamolili, a i rano je da pričamo o nekim, oni će sami da dođu i da se... A čime će se baviti? Pa u pitanju je voćarstvo i jedna i druga firma se bave voćarskom proizvodnjom, odnosno preradom voća. Da li su to izraelske kompanije možda? Ne, naše su domaće kompanije, što je ovako super. Interesantno da se ne pojavljate mnogo u medijima, ali se vaši rezultati itekako prenose. Šta mislite, zbog čega je to tako? Pa, prenose se rezultati, ja neću biti skroman, zato što su verovatno dobri. A mislim, baš nam je potrebnih kolega.
druge kolege pričaju o vašim rezultatima? Pa nisam često na televiziji, prosto zato što nekako nije mi to neka ljubav. Više vremena trošim na neke terene, na posetu gazdinstvima, primam svakodnevno naše poljoprivredne proizvodjače, svako ima neku muku, neki zahtev, neku konsultaciju, bilo šta, tako da vreme prođe u tim uglavnom aktivnostima, tako da ne trčim nešto da se reklamiram ili pojavljam na televiziji, tako da nadam se da to nije neki greh. Tokom vanredne situacije istaknuta je velika zahvalnost vama zbog nabavke dva motorna vozila, dve motorne sanke i nekim vašim ličnim kontaktima. Pa, obzirom da sam član štaba za vanredne situacije, jednostavno pojavila se situacija gde su neki životi bili u pitanju. Ja sam u tom trenutku imao neko rešenje, na sreću i na moju radost i svih drugih, reagovali smo munjevito, malte ne u roku od 10 minuta su ljudi stavili na raspolaganje te svoje sanke i te resurse, tako da smo brzo reagovali, odnosno oni i ova naša služba za spašavanje, tako da je to sve završeno, svi su živi, zdravi i tako. A Bogu, recite mi, kakav je to novi ambijent koji će nam predstojati u ovoj godini? Da li će on više biti fokusiran na prerađivačku ili proizvodnu delatnost? Ja sam to pominjao često, da mi hoćemo da stvorimo jedan novi ambijent na našoj teritoriji, to misleći na ambijent da ću našim poljoprivrednim proizvođačima na neki način uliti nadu, pre svega mislim na mlade ljude, i motivisati ih da se lakše odluče za neki start ili neko uvećanje svog nekog poljoprivrednog gazdinstva i proizvodnje, a s druge strane sam mislio na to da na svaki mogući način informaciju o komparativnim prednostima koje mi ovde imamo što se tiče klime, zemljišta i ostalog, plasiram tamo gde su neki investitori potencijalni, na kraju krajeva i naše ministarstvo, znači jednostavno da tu glasinu proširimo što dalje i na što više adresa, kako bi se ljudi jednostavno pitali i poželeli da dođu ovde da vide šta mi to imamo, i odnosno mi znamo šta imamo, mi imamo izuzetno lepo područje, zemljište, klimu, vazduh, sve nam pogoduje za raznorazne poljoprivredne aktivnosti, i to je jednostavno moja ideja bila da tako približim sve to što poljoprivrednicima našim, što potencijalnim investitorima i ljudima u ministarstvu koji su zaduženi za neki razvoj poljoprivrede. Eto, to bi bio jedan od boljih i, da kažemo, jakih zaključaka sa današnjeg razgovora. Gospodine Janiću, ja se vama zahvaljujem na današnjem gostovanju, pratit ćemo vaš rad i u buduće, a vama, dragi gledalci, preporučujem da ostanete na našem kanalu. Prijatnih doviđenja.